Ja u školi. Ma da, ona, ljudi pazite na nju, ona se još hvali s tim, ona meni dođe neki dan. Dino, ja sam njega roknula u školi, ja rekao, kog si roknula? Što se potuklo? Kaže, ma nisam roknula njega, ja sam lijepo Tihomira spustila, ja mislim si koji Tihomir, kad ono, ide gas. Da, znači ljudi, zaboravio sam reći, sad je crveno. I bacim svi subscribe ovako da postane sivo, tako da, ili bijelo svejedno, tako da... Ok, Cok Army, znači, danas šta ćemo raditi u videu? Spremio sam ovdje papire za Never Have I Ever, ali mislim da je mali problemčić. Trenutno je pola 11, ne znam da dobro vidite. Ajde, fokus. Mislim da ste vidjeli. Dobro, nebitno, uglavnom 22-26 je. I mislim da moja sestra spava, tako da, ako spava šta, brate, moramo i snimati klip i da me probudi, tako da... Držite im fige, valjda da ne spava, nadam se da neću morat probuditi, ali eto, ako budemo trebali za video sve, tako da u komentare obavezno hashtag Cok Army i naravno, prije videa, bacite svi like. Ako želite još ovakvih videa, također se subscribe, ako još uvijek niste, bam, znači svi subscribe. I da previše ne duljim, Timno Cok, svi na Instagram, evo da pozdravim par s Instagrama, znači ovako. Pozdrav za Matija Ladnjak, Milan Gačić, Novak Nina, Đorđe 30 i Viktor Petromanja, NC, tako nešto, tako da. Eto, pozdrav za vas, hvala što ste mi zapitali na Instagram, a mi idemo do sobe da vidimo jel sestra spava ili ne spava. Spava, bok te. Alo, ti spavaš? Dano? Jebota, stvarno zaspala. Alo, moramo snimat Never Have I Ever. O, bok te, čekaj, sad ćemo mi to riješiti. Sad ću meni nešto pustiti. Ljudi, bacite si like na zadnje video i subscribe se ako uvijek niste. Pustaj. Alo. Alo, Dano. Ustaj. Moramo snimati Never Have I Ever, ustaj. Ustaj, moramo snimati Never Have I Ever. Opa. Ustaj, bog te. Šta si se uspavala? Čekaj, nije u fokusu, bog te. Nisi u fokusu. Ti sad legla? Prije 15 minuta. Ti si pukla, majke. I screenshot si uzela. Ajde, ustaj, idemo snimati Never Have I Ever pa spavaj kako god hoćeš. Pidžami sam. Nema veze, diži se. Idemo snimat. Sad ćemo tu kameru navesti, možeš ugasiti svjetlo? Ali znači, Peggy mrak žurili je. smo. Nema veze, gasi, upali ono, sad. Ono, da zapravo upali u boli, da bude dalje na njih. Koje ljubi? Ja ću to namestiti. Halo. Cijeli video budemo svijetli. Hoćemo tako? Mislim da je tako bolje. Tak. Ovak Tak. ili ovak? Zelena. Da. Znači ljudi, ako još uvijek niste, bacite like, bacite subscribe. Krećemo još malo s ovim pitanjima. Ja nisam i na Instagram stavio, još moram sačekat malo pitanja. Nema veze. Pa mogu smo onda Sad ću kasnije postaviti na provjeriti. Instagram. A šta ima veze? Tako da sjednem. I idemo. Vidim što su ljudi na Instagramu pisali. Inače pozdrav ljudi, mislim da nisi ni pozdravila video. Pozdrav. Prije 5 minuta sam Dobro stavio da večer. vidimo. Okej. Koliko ste već? Počet ćemo sa nekim basic da kažem pitanjem. A to je da li si ikad probao cigarete? Evo, to je dosta pitanje meni na kanalu, mislim da sam već par puta odgovorio u live-ovima. I da zaboravio sam ti reći, ovo je tvoje. Hvala. I ono je tvoje, tamo još. Uglavnom da, znači pitalo, čekaj da pozdravim ko nas je pitao. Uglavnom da zapratite svi na Instagramu @DinoCok. Nekad u videima pozdravljam kome je zapratio, tako da eto. Pozdrav veliki sa Petrovića 03 koji je pitao da li si ikad probao cigarete, znači ja sam to već bio odgovorio. Probao jedanput u životu i više nikad, tako da stavit ću jesam. I ja sam. I ti si, to sam i ja bio vidio, tako da... Ti s mene snimao kad sam probao. Ja sam nju snimio kad je ona probala, ali... Prvi put.
Evo ti reći svoje doživlje, ja sam rekao već ljudima 100 puta ni alkohol ni cigaret ne podržavam, tako da... Ja sam bila to probala, kad sam to udahnula, kad mi je to došlo do pluća, odmah sam rekla neću više to i ne planiram. Kad se iskašljala normalno. Da. Tako da eto, ja sam rekao, znači nemam ništa protiv ljudi, dapače imam jako puno dobrih prijatelja koji puša, ali ja sam rekao za sebe, znači to meni ne paše, ne odgovara i to je to, tako da... Hvala ti puno na pitanju, ajmo dalje. Evo vidiš, ovo je dobro pitanje, da li si nekad tukao nekog zbog brata ili sestre? Kako bi se znao izraziti sad? Jesam i nisam nekak, ne znam. Ajde reći da jesam. Nisam. Ti nisi. Mislim, ja se faktički nisam tukao, ali bila je onak situacija da kažem kad sam branio, kad sam htio ih napasti, jer... Što mi neko ima vređat brata, sestru, tako nešto, mislim, to je bilo u školi isto par puta. Ti si meni rekao, a dobro, to nije bila tuča, ja sam djeci rekao da se smire. Davno su nešto bili zajebavali, jednom u školi, neki lik, jel da? Mene i prijatelja. Da, uglavnom, bio je neki zajebant, ja došao sam, rekao sam da se smiri, inače će biti velaja, ali... Nisam se tu, mislim, kada da prebacimo, čekaj. Smo zeleni beki. Dok se i ja sjećam, mislim da je bilo 3. razred. Da, kad smo bili u hrvatskoj školi, doslovno onak. Nisam se tukao, mislim odgovor je moj čak više nisam nego jesam, ali ono, kužiš što ću reći, nisam se odnosno tukao zbog njih. Zapravo ili jesam? Ja ne mogu niti. Ne sjećam se, uglavnom nije nebitno. I jesam, valjda i nisam, nemam pojma, tako da hvala ti, veliki pozdrav za tebe Anja, hvala što si postavila pitanje. Ja nisam ni mogla gledati i kad ste stari. Tebi smrdi iz usta. Nemoj. Nemoj to reći, molim. Molim te, nemoj. Reću. Ja želim sprdnja, samo normalno, znači, zajebala se ne smrditi fakta. Sad sam prije 20 minuta išla spavati i oprala zube. Znam da si oprala, sprdam se, Bog te. Sam rekao sprdam se. Dobro. To je tu pisat htio reći, Bog te. Nikad nisam glumio da sam bolen, da ne hodam na školi i valjda ne razumiješ. Ne razumijem. Super pitanje. Stani, ovo se mora vidjeti kako treba white. Prosvjetlio me ko Betlehem. Što znači ovo nije, ovo neka žuto-crvena boja. Ovak je bijela na kameri. Da promijeni, Bog te. Tu stavim, tu. Ne, imam dobru ideju, pazi. Ovo je moja omiljena boja. Ne, ma da, Bog, ljudi će dobiti epilepsiju, pazi ovako. Opet ćemo foru onu sa... Da, znači vidi, zaboravio sam reći, sad je crveno. I bacite svi subscribe ovako da postane sivo, tako da, ili bijelo svejedno, tako da... Super, what the fuck na kameri. Ovako ćemo ostaviti. Gledam da bacite svi subscribe ako još uvijek niste, idemo na tih 150k, prvo 140 pa 150 naravno, tako da... Jako krpa bijela. Uglavnom da, pitanje je... Da li bi ikada udario brata ili sestru, Branislav, jednoglasno kažemo... Jesam, da li bi ikada udario? Da li sam ikad? Dobro, da li sam ikad, ajde, nek bude, jesam, normalno. Svaki dan. Mogu i sad, nije problem. Nemoj, ajmo se tući. Sad ću baš sada efekt iz kao, znaš. Mi smo se jako udarili, nego smo se prste onako iskrivili. Uglavnom, Branislave, da, dobio si jednoglasan odgovor, tako da veliki pozdrav tebe, hvala što si postavio pitanje. Ovo je dobro pitanje. Kaže Sam Angel 04. Jesi li ikad strgao ili strgala nešto, a da si okrivila nekog drugog? Logično. Logično Pa da ja jesam. svaki put okrivim tebe. Pa znam, Kad si zato u i Hrvatskoj. kažem. Zato i kažem. A ja uvijek da, ja. Ajmo dalje. D. Solja. Ovo je za tebe top pitanje. I samo znaš zašto. Da li si ikada prdnuo u javnosti? Jesam. Nisam. Ma uvijek. Ja u školi. Ma da, ona, ljudi pazite nju, ona se još hvali s tim, ona meni dođe neki dan. Jedino ja sam njega roknula u školi, ja rekao kog si roknula? Što se potuklo? Kaže, ma nisam roknula njega, ja sam lijepo Tihomira spustila, ja mislim si koji Tihomir, kad ono ide gas, Beki, sad ću staviti ovako, ide gas, ide eksplozija. Znači ona kaže Beki ide gas, rekao kakav gas? Mogu si misliti kakav gas, tako da ljudi hashtag ide gas u komentare. Ali najbolje kad radimo na treningu jedna. Daj šuti, Bog. Znači ona se meni hvali s tim, ona se meni hvali s Nisam ja tim. nego jedna sigurno.
snima? I onak smo radili da onak nogama idemo i moramo do druge ruke. Niko ne konta. Ono kad smo radili onak, ležali na leđima i ovak noge i jedna ovak spusti. Znači, da, dosta na Instagramu vas mi ne gleda story za vrijeme, tako da, evo, puštavate. Tako da, a sutra izlazi novi video, žurio sam. Kupao sam se malo u bazenu, tako da slobodno postite story. A mi idemo dalje, da vidimo neka pitanja. Da, mogli bi snimati, imam dobru ideju. Sad. Ne sad, kad budemo imali vremena. Uglavnom, radit ćemo, vi kontrolirate naš dan, tako da obavezno me zapite na Instagram. Eto, vi ćete možda imati priliku biti u videu, tako da svi me zapite @dinocokt. A mi sad idemo dalje. Može dalje. Ne treba sam dalje boju. Čekaj, upiko me komarac. Može ti evo. Ovo, bijelo, plavo. Tu, može. Sad smo ko oni vanzemaljci. Moj brat Vule, točnije Vučko, pita da li ste ikad bili u Osijeku. Pa brate moj, to ako ne znaš onda ne znam, ono, i sam znaš. Ja nisam. Ti nisi, morat ćeš ići definitivno. Moj brat zna da sam bio, ali pita jer je to najjači grad, tako da veliki pozdrav cijeli Osijek. Uglavnom, ajmo dalje. Ti ćeš me voditi. Ovo mi je, može, nije problem. Na utakmicu idemo, samo traci neku. Eto. Šta ćemo, daj? Tak, Daj ovu ćemo. Čekaj. Tu. To nije loše, može. Znači dalje idemo, koje ćemo... Ok, ovo je jedno basic pitanje, opet imamo Izudin 987 pita da li si ikad dobio jedan iz nekog predmeta. Ko nije dobio buraz moj, ja ne znam, svaka čast vidimo. Iz zadaće barem da si dobila ili nečeg onako. A jes. Mene našla moja. Ne, mislila sam da ne. Ajde sad ću ja, nadovezao sam na to pitanje, da li si ikad imala zaključeno jedan iz nečega, to nisam. Definitivno. Znači ljudi, učite školu, nemojte da bude nesam školovala. Dino, pa jesi tu u Austriji jedinica. Joj, Isus. Ajde, nemoj me nervirat, molim te. Znači, molim te ne nervirat. Znači, ljudi, inače, u Austriji tu je jedinica petica jedinica, tako je ono, zamijenite, kužite, ono, ko u Njemačkoj, ali... nervira me u sekundi, na glupim pitanjima, tako da ajmo dalje. Juraj 39, hvala na pitanju, kaže, da li ste ikad bili izbačeni sa sata? Ti si. Pa ko nije? Ja ne znam ko nije bio izbačen. Doslovno ljudi napišite u komentar da li ste vi bili izbačeni. Mislim da su doslovno svi morali barem jedan put to iskusit. Da su barem jedan put morali to isprobati, to iskustvo. Znaš kako je bilo dobro pod povijesti? Znam, mislim se, bože, taj predmet sam prezirao i preziruću ga cijeli život. Na tom predmetu sam najviše izostaje. Točnije, tu sam znao i... Zapravo nisam nikad pobjegao, ali znalo me istirat koji put. Koji put, a? Svaki drugi tjedan. Spravo se, nije. Ali ajmo dalje. Ok, imamo ovdje zadnje pitanje za danas, a to je postavio Gabriel Radić, veliki pozdrav tebe, hvala ti puno. A pitanje glasi, jesi li ikad tukao neku životinju, ako jesi, koja je to bila? 3, 4 sata. Kasniš. Ne, zapravo... Ja tučem Darja svaki dan, bok, on je majmun. On je konj. Konj. Ljuski konj. To mi reci. Uglavnom da, ok, burazak se ne računa. A dobro, jesam ja u mačku koju trenutno imamo sad, ali nije onda se me predugo odbatim, nego ono uvijek se sprdao s njom, tipa ono male onak bacim. Brvicu, nije ono sad da je bacim s balkona ili tak nešto, nego ono. Sprdam se, uglavnom, nije to ništa nikako ono, sad ne znam kako tuča, ali kao ajmo reći, tako da, niš spet, uglavnom nisam lud da radim nasiljem životinja, tako da, nemojte mi to raditi, čekaj da prebacim. Ok, sad će stvarno ljudi dobiti epilepsiju, koju da stavim, ne, za kraj, ok, ovo je dobro. Uglavnom, eto ga, to je bilo to. Ako želite još ovakvih videa, ako želite još Never Have I Ever-a, obvezno pišite dolje komentare, naravno lajkajte video ako još uvijek niste, subscribe-ite se, a mi se vidimo u narednom videu. Pozdrav!